I pozdrav ljudi moji, danas imamo svoj restoran u Robloxu, da? Znam da nije bilo dugo videa, ali uskoro će izaći, evo video se trenutno uploaduje, tako da, eto da čašam, tako da idemo da počnemo, znači prije početka svi like i subscribe odmah, znači ne želim da čekam, postaću pritisak, postaću čoda, znači imamo svoj restoran, šta nam treba za početak? Kompjuter, uzet ćemo, koliko imamo para, 422 dolara, uzet ćemo 4 zemičke, uzet ćemo isto 4 papira, uzet ćemo isto 4 ovi, kako zovu, pljeskavica, mučkalica. Ja uzet 5, a nema veze. A viš kako ovo ne boli? Kad će to meni da dođe? Pa jo! To je meni već došlo ili... Ja ne razumijem. Aha! Ispred, uff. I gdje ću da postavim sad ovo? Evo ovdje. Zemička. Brale, šta mi sad ovo izbacuješ, znači? Čekaj da slažem zemičke ovdje. Ti meni izbacuješ neki... Baba. Izbacujem mi znači neku zemičku još dodatno. Koji sam ja da gledam? Gdje ću ja volke zemičke staviti meni? Meni tu jasno. Monopol. Se niko neće valjda gledati. Ovo ostatak moram napraviti, stvarno. Tek sam počeo malo. Tek sam počeo, ljudi, nemojte, pa tek sam počeo. A da, nisam nije ovo sve složio kako treba, oni mene odmah udaraju. Udaraju me! A kako je ovaj developer mislio da ja... Vode se čovjek. Šta nam je sljedeće? Pljeskavica, mučkalica. A nije uz papiri. A papire mogu napad, daš papiri. Papiri su... Papire mogu nastučiti staviti. Znači, odmah da ga ja umotam. Ovo su pljeskavice. Mi ih redamo. Opa. Njih ćemo staviti gore, zato jer je ono ipak mesnice. Čekaj, šta sam ja još kupio? Šta je ovo? Šta će mi volki papir, ljudi? Pa ovo je pljeskavica, ono nije papir. Allah. Sine, pa kako sam ja, a ja... Dobro. Cringeara. Još 2 kutije, pa šta sam ja kupio volkovu? 2 kutije papira, puta 20, 40 papira, 60, 80 papira. Pa buraz, postaću hirurg sa papirima. Hirurg papirića. Još jedna pljeska. 4 puta koliko dođe, 4, koliko dođe pljeskavica, ne piše logično da ne piše, 20 ja mislim, još 2, wow, dobro stavit ću isto ovdje, mogu li još ponijeti, samo jedan komad. Šta je papira? Ljudi, ja sam hirurgija. Gledaj ovo. Pa nemam ni gdje da držim. Otvorio. Ajde. Pa šta imamo u kasi? Dobar dan. Šta želiš? Jednu tu zemičku.
da ga grilujemo. I jednu ovu pleskavicu. Pleskavicu. Pa ovo se otpako izgleda. Znači, Pleskavica. e sad mali, meni nije jasno kako je on upao na pečicu. E, čikude, nema veze, nagramo. Da se griluju. E, flip, flip, flip. Kako si ti, Čiko, ha? Kako život, dobro? Kad ćete plate, sine moj? Mene ja plati, ja sam se moram platiti. A kako ja sad ubacim tu tebi u hamburger? Stani. Pljeskavica. I kako da ga razražim u kontom? Pali. Jao, kako, brate? Evo ti. Eto. Pa neka. Da ga ne može. A da ga stavim u ovu. Može na. Nož mi treba. Mali što mi mladi. Pa ljudi. Mali što. Pa kako da bacim tu lepi? Šta preskoči tutorial? Pa evo ti. Jem jasno šnastu da ti stavi. Eto ti. Pa te pojasni mi. Meni treba tutorial. Tutorial mi treba. Kako ja njem da ono ubacim se? A papir mi treba. Pa što ne kažete? A, na papir? Pa onda uzmem. Štimuk, brat čeka meso i lepinu, znači milijardu godina. Izvini, Čiko, prvi mi je dan, malo sam ja pod stresom. Stani, moram ti preći preko hamburgera radi... Eto ti. Na. Pa drži! Kako se da mu dam? Kako ja tebi ovo sad dam, bro? Oj, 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 oj. Pick up. Kako da ti dam, munčino? I šta ne konta, meni ostavi ovdje hamburger. A, Bog ti ubio. Da te ubio. Drži, najeo se da Bog da... Uf, tu je stresno praviti hamburgere, znači 9 minuta se mučim da napravim jedan hamburger. Ovo je nadrao. Hajde da Bog da se udavio. I šta tamo si ostavio? Ehe. Zdravo. I vi još, evo da uzmem jedan papirčić, skodić.
postavimo papirčić, odmah, znači svojim mušterijama, odmah najbrža usluga na svijetu. Znači, nema čekanja. Ju, gdje su mi pljeskavice? Tako. Peči se. Kako si ti? Pritisak, jezu te tu kad pritisak. Pritisak, ti si nemoj htjeli. Tu iva za klip pritisak. Vjeruj. Češ da bude reš ili malo življa, ha? Aj, reš, dobro. Evo, rešoba, znači, ispržio sam, znači, hljebu moj. Eto ti. Evo ti, plati. Plati mi. Neće ljude mi plati. Ajde, Jedi tu. Moram kupiti još stolova i stolica i pomagača. Ajde da moram se još razvući. Ja moram ubiti. Kako da kupim? Čekaj, market. Stol. Daj mi. Daj mi da stola i 4 stolice. $367 se plaću. Majo! Šta je ovo? Dobar dan. Evo za tebe, gospodine, samo me nemoj udarati. Evo ti celofan. Idem pljeskavica odmah, znači odmah da ga zapečem, jel? Minjetka. Peci pljeskavicu. Marija! Izvin, čiko, ja nisam zatvorio kasiju od prošlih mušteriji, malo sam se iznervirao. Češ ti dat malo bakšiša? Više malo bakšiša. Okej. Ali koš ni traže 2 hamburgera. Pick up. Tako. Jedi. A klik kupen. Cimu. A ja ga postavio. Tako?
Čekaj ba ti, koji sad si mi došao kad pravi? Pa maknite se. Dobro. I ljudi, to je to od ovog videa. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao ljudi!